Halo, halo. Halo. Hej, kakva je situacija? Ja. Pa ćemo letić novo evropsko, maj. A, šta misliš? Kako misliš? Prosinečki selektor. Pa zar nije dao ostavku? Pa kako nije, ja gledao na televiziji. Ja, dva puta čovjek dao ostavku. A oni kažu da nije. Pa dobro. Pa šta? Pa bada će se to srediti, ajde. Ćao. Evo, kad pogledam ovaj stadion Koševo, pomislim pun protiv ovih finaca. Kako će to izgledati? Aha. Hej, halo, slušaj me dobro. Molim te, jednu mi kartu obezbijedi ovo protiv Finske, ova tekma. Ja. Biće Koševo puno, 30.000, sigurno ko jedna. Ja. Kako misliš? Kako misliš, ne možeš igrati? Ne zadovoljava standarde. A može li na Grbavici? A ne može ni tamo zbog licence, nema li? Ja još će zviždat ovima iz Saveza, je li to? Pa reci mi, molim te, reci mi, ima li u ovom Sarajevu išta da ima ispravnu tu licenciju nešto? A, ima li? Ima? Stvarno? E, dobro, ako ima, eto mene tamo. I znači, u ovo su uvalili 10 miliona maraka. I ima sve UEFA i FIFA licence. Ali ovdje ne može da se igra utakmica.